Pretvori ljubav prema računarima u zanimanje budućnosti. ITHS, srednja škola za IT, po meri novih generacija. Život je danas takav da je sve više situacija koje nas izbacuju iz ravnoteže. Svi znamo u teoriji da balans koji želimo da postignemo unutar sebe danas se postiže radom na sebi. U praksi nam baš ne polazi tako lako da se opustimo i oslobodimo stresa. Upravo je to razlog zbog kojeg je moja današnja gošća u Shopping & Štekingu Dragana Jovanović. Dobrodošla ti meni, Dragana, u Shopping & Šteking. Dobro vas našla. Reci ti meni za početak, baš me zanima, onako i privatno, kada i kako se desio taj prelazak iz pravnika u ovu skroz drugu profesiju? Ima više od 20 i nešto godina već sada. U stvari odlučila sam posle rođenja moje druge ćerke da ostavim svoj posao pravnice i da ostavim kancelariju siguran državni posao. Tada je državni posao bio vrlo siguran. I da otvorim live centar, yoga studio. I to je u stvari bilo jedna tako neočekivana odluka za sve ljude oko mene, da su bili zaprepašćeni, jer tada yoga, to sve što radim danas, coaching, nisu ni bila zanimanja u Srbiji. 20 godina. I praktično sam odlučila od jedne priznate profesije, dobro plaćene, sigurne, da postanem osoba bez zanimanja. I ja sam shvatila stvarno da bismo živjeli punim plućima i da bismo pokazivali najbolje od sebe. Danas je jako važno da znamo kako da hendlujemo taj stres i te izuzetne vanredne situacije, neplaćene račune, nerazumevanje na poslu, nerazumevanje sa partnerom. To su sve stresne situacije, jel tako? A mi mislimo da stres uvek dolazi negde s polja i da će sam s polja da se reši. Pa neće. Uvek se pojavljuju nove situacije koje nas izbacuju iz nekog centra. A da li stres je uvek loš po nas? Apsolutno ne. Ja učim prvo da, ja razmišljam, evo ja imam dve ćerke. Pa kad bi ja rekla sada mojim ćerkama, Maco, nemoj da ideš na ispit. Pa šta ćeš ti meni da se stresiraš? Pa nećeš valjda da tebe taj stres da ti naruši zdravlje. Znači, nama stres, ako smo u dobrom energetskom stanju, ako ono što ja kažem, da smo dobro fiziološki, da smo se posložili, i ako znamo tehnike kojima ćemo taj stres poljašnji da hendlujemo, taj stres može super da nam služi. Ajde, Dragana, da vidimo kako mi da se opustimo, na primjer, malo na poslu kad je neka tenzija. Svi čekaju da odu kući pa da naprave neku tehniku ili da odu na godišnji odmor pa da odu na Himalaje. A to je tek za 6 meseci, na primjer. A to će, mislim, do tada možemo da poludimo. Na primjer, dobijete stresan mail. Šta se dešava obično kada dobijemo stresan mail? Dobijemo impuls jedan neverovatan, jedan glas koji nam odavde viče. Odgovori sve mu kaži. I u tom trenutku, ako odgovorimo, mnogo veliku štetu možemo da napravimo, je li tako? A ako damo sebi odmak od te situacije, ukoliko izbrojimo do 5, mi damo sebi vremena da se povežemo sa tim svojim svesnim delom u kome se nalazi naš cilj, naš interes. I ukoliko sebe zapitamo šta u tom trenutku je najpametnije da uradim za sebe, zatvorimo oči, udahnemo 3 puta i izdahnemo 3 puta, mi ćemo sigurno za sebe imati mnogo bolji odgovor. Lansiramo se u ovaj prednji deo, gde je taj svesni deo, gde su naša rešenja za situaciju. Znači, lansiramo se, 5, 4, 3, 2, 1. Udahni 3 put. Duboko. Jel treba nešto nos usta da znamo da je... Znači, na nos možeš i na usta da izdahneš, na nos udah, na usta izdah. Dubok udah i dug izdah. I sada samo postaviš sebi pitanje šta je za mene najbolje u ovom trenutku da uradim. I to zamisli. Ukoliko stres je i dalje veliki, slobodno izađeš iz prostorije, promeniš prostoriju, prošetaš se, vratiš se i odgovoriš onda na mail. A postoji situacija, na primjer, 5 sekundi. Nema vremena, na sastanku smo. Treba da se nekako resetujemo. Postoji ta jedna vežba gušter. Zašto? Znači, mi na sastanku ne možemo, zatvaramo oči, dišemo, malo delujemo čudnjikavo bi delovali. Znači, lepo udahnemo, protegnemo se, kao da se protežemo, napravimo, popravimo kravatu, popravimo nešto, znači udahnemo i bitno je da ovim delom srcem idemo napred. Kao, znate ono kako se gušteri izvuku i vratimo se, izdahnemo i osjetimo cipele koje dodiruju tabane. Zašto? Stres je u glavi. Mi kada se povežemo sa svojim telom,
potpuno drugačije doživljamo situaciju koja se nalazi spolja. Da li je dobar način za opuštanje i čaša vina i, na primer, muzika i koja muzika nas opušta najbolje i da odemo, na primer, u prirodu i samo da gledamo ono zelena boja, koliko ja znam, opušta. Ja nikad nisam propovedala asketizam i u tom smislu potpuno sam za čašu vina, za ljubav, za sve te lepe stvari koje nas u životu motivišu, za jedan divan razgovor sa prijateljicom, sa partnerom, sa decom. Znači, to su neke stvari koje u razmeni nas potpuno opuštaju. Kad se obraćate nekome, zašto se ne nasmešite? Pa ne morate da budete prodavac samo da bi se smešili, jel tako? Znači, čim ti prodavci se smeškaju svima bez razloga, znači da to ipak deluje. Uključimo neki YouTube kanal na kome ima super viceva. Koja muzika najbolje opušta? Šta ti pustiš sebi da te opusti? Najbolje opušta muzika koju volimo, brate. Jel tako? Ako neko voli narodnjake, pa neka sluša narodnjake. Znači, pustite nešto što vas stvarno raduje, što vas podsjeća na neka lepa vremena. Ja imam jedan super alat, kada pričam kako možete pauzu na poslu da napravite. Napravite slide show. Nađite 10 fotografija najlepših događaja i ljudi ili životinja koji vas raduju. Situacija sa nekih letovanja, kada ste izgledali fenomenalno. I tako, i kad vas neko iznervira na poslu, a vi kliknite taj slide show i gledajte i shvatimo svi da postoji mnogo situacija koje su mnogo važnije, bitnije, koje su super, zbog kojih vredi da budemo raspoloženi. To će proći. To za par dana neće biti važno. I zato kažem, perspektiva mnogo menja stvari. A ja čuvam, nažalost, da meni će stres proći kad ja budem dobio pare, kad ja budem platio račune, kad ja budem ovo... Pa ne, doći će novi trošak. A da li novac smanjuje stres? Smanjuje stres. Mislim, nudi lagodniji život. Normalno, ali nekada nas upravo to jurenje za novcem stresira. Neki mnogo bogati ljudi se mnogo više stresiraju nego oni koji nemaju novac. Zato što mnogo hazardiraju, dovode sebe u razne situacije. Znači, ne mora bogatstvo neophodno da podrazumeva antistres život. Ne. Poenta cele priče da će stvari uvek da se pojavljaju koji nemaju veze sa novcem. Imaćemo neke stresove u vezi ljubavi, u vezi dece, u vezi komšija, u vezi mnogo stvari. Frizura mi se ne dopada danas, nekome je to razlog za veliki stres. A kako ćemo to da rešimo? Pa samo jednom tehnikom koja će da deluje na sve te stresne situacije. I kao što ti kažeš u tvojim knjigama, znači sreća je u nama, uspeh je u nama i da se oslobodimo stresa moramo da krenemo od nas samih. Od nas samih, jeste. Da bismo mogli da širimo onda i na drugi ljude. Jer mi obično dobijemo stres negde s polja, dođemo i napravimo transfer na svoju porodicu, na svoju decu, na svog partnera i na sve one koji su nam bliski, jer možda negde gde je izvor stresa ne možemo da reagujemo, ali možemo na one koji su najbliži. I zbog toga čuvajte svoju porodicu, čuvajte svoju decu, čuvajte svoje partnere od svog stresa. Naučite kako da ga izventilirate, to je jako važno. Prijatelj emisije ITHS, Srednja škola za IT.